To ovdje hladno. A sad su šume. Znači malo za pojde čovjek, nešto za glavu. Dobro mi leće leda. A to sam zbog malo plazme. Ja, evo šećer. Dva. Kako će spavati ovdje? Gledam, krši, idem raditi pandura malo da jedem. Ladno, minus 10. Po minus 50, ali malo 10 minus. Ja, za noći pandura. Ja, nema ni popale. Evo sekire. Čovječe je pijemu mater. Vidiš, malo su ovo nacepali, znači me zacrli. Zima. Si pomoglo zjefat, nađe bašin. Ja, cigale. Je bilo tu nešto na većina. Siće pili. Ja. Ko je? Dobro večer. Ja možeš? Ne me pustiš? Ne bih mogao. Ali molim te, strašno u šumi. Molite ti. Ne, ja mogu te pustiti, majke mne. Vidjela sam svjetlo pa sam pomislila da mogu da se spasiti. Pa sad mi da me kurici raste. Pustite, neću. Da vidi. Reći ću mi, ali jako mi je hladno. Ne mogu te pustiti. Ja mogu da uđem. Pa si dosta od ovdje. Tu. 2 kilometra odavde pokvarila su mi se kola. Pa nisam znala što da radim, vozala sam kroz šumu. Što ga nisi doterala ovdje? Pa pokvario se. 2 milje odavde. Napolje. Dobro, ajde ulazi, ajde, pustit ću te, ajde. Ajde. Spremaš se da večeraš? Ja sam nekad ovdje bila. Pa da, ja sam u kuću iznajmio ovdje. Ovo je nekada bilo veliko naravište. Bila sam kuvar. Pa da se papšaš. Dogodilo se nešto strašno. A? Jedan dečak se udavio. Dok su ugajatelji vodili ljubav. Tamo, u jezeru. Bila sam ovdje, kuvala sam. Ali dobro. A šta ti je ovo? Supica. Molim? Ma, zaboravi. Samo do jutra ću ostati ovdje kod tebe. Dok dođu da jedemo. Reci, zašto ma ne može da jedeš? Nedužni dečak. Vidite, ovo mjesto je prokleto. Prokleto! Niste trebali da ga izvrnite. Ovo je
Što? A nije se nešto loše desilo. Ako sam ovdje. Vidite, danas je petak 13. Jason. Ko je Jason? Jason je bio moj sin. Jason. Moj jedino dete. Vidite, Jason je bio moj sin i danas moj rođendan. Onda jedno. Jasone, nisam smjela to da dozvolim. Bio je bespomoćan i umeo da pliva. Jason, moj jedino dete. Ne mora bude zaglasni. Jason je mrtav. Što radi mi padiješ? Vidite šta ste uradili. Moj sin je mrtav. Jasone, ja ću te osvetiti. Ubij ih, mama. Ubij ih, mama. Ne brini. Tebi će biti lakše nego Jasonu. Ubij ga, mama.